Για τρεχνινό Σιρίς. Αλέξανδρ Στεάνοβιτς, Λιάννα Βουιάνοβιτς, Μάξιμ Τρεζίν. Μίλο Στεάνοβιτς, Φιλέψε. Ove borba za apsolutno pobednika jubilarnog 10. trofeja Čačka 2017. godine. Relax poza. Prednja dupla biceps poza. Relax. Prednja latissimus poza. Bočna grudna poza. Relax. Zadnja grudna biceps poza. Relax. Zadnja latissimus poza. Triceps poza. Relax. Stomak i putine. Свободно позирање. Олз даун. Видимо публика, видимо пирамо абсолютно победника. Ово ќе биде победник на цим победицима на јубиларном трофеју Чачка 2017 године. Ало! Лојпур! Jednoglasnom odlukom sudija proglasit ćemo apsolutnog pobednika jubilarnog 10. trofeja Čačka 2017. godine, a pehar, medalju i diplomu udjelit će gospodin Ivan Zlugarević, član upravnog odbora Saveza Srbije za bodybuilding, internacionalni sudija i organizator ovog velikog takmičenja, koje je već tradicionalno. Jednoglasnom odlukom, kao što sam rekao, sudije su za apsolutno pobednika proglasile Maksima Trzina, Aerodrom Republike Beograd. Ajmo jedan aplauz za šampionima na šampionima. 10. jubilarni trofej Čačka 2017. Maksim Trzin, Aerodrom Republike Beograd.